Idemo device, ovo nije ljubavno čitanje, mada može izaći nešto, ali ovo su anđelske karte koje su vrlo stroge i vrlo rečite i vrlo sve samo ne ljubav, sve su samo ne ljubav, ali nije da neće biti, ali opet za to ćemo imati ljubavno čitanje. Ovo nije ljubavno čitanje. Što se tiče 2024. godine, moguće da ćete početi nešto novo. Bićete onako dosta u poslovnoj energiji, pravit ćete lovu, lova neće biti problem. Jurcat ćete bukvalno glavom bez obzira, moguće partnerstvo, moguć dogovor, ko očekuje razlaz, do toga će doći, imamo kartu suda, riješit ćete tu situaciju. Ono što vas koči, što vas je mučilo 2023. se definitivno rešava. Opet kažem, poslovno može biti neko partnerstvo, neki dobar kolega, neki dogovor na poslu, neko napredovanje. Sve mi liči na sud, opet kažem, sud koji dobijete. Sve u svemu morat ćete donijeti neku odluku. Da li dobijate nove ponude, da li morate da se preselite, da li morate... Uglavnom, odluka će biti na vama. Bićete spremni, orni, to vam ništa neće biti problem. Moguće čak i pronalazak neke trajne veze, neke nove ljubavi, nečega što će potrajati sa nekim zemljanim znakom ili opet kažem partnerstvo, ali ovo mi mnogo liči na ljubav, zato što imamo asa pehara i vidite sve ono što vas je mučilo i što vam nije bilo dovoljno u 2023. Ako je ljubav, ako je posao, ako je nešto opterećujuće, jednostavno će uspjeti da se reši u ovoj godini. Vi ćete znati da to zaslužujete i onako jednostavno ćete preseći sve i ostaviti tu neku prošlost koja vas guši za sobom. Opet kažem, ne mora biti ljubav, može biti neki grad u kome se ne snalazite, koji ostavljate, može biti loš posao koji ostavljate, pa promjena na bolje, i tako to. U svakom slučaju izlazite iz neke situacije i negde krajem godine, možda početkom, ako sve ovo uspete da saberete, stoji vam onako možda osnivanje doma i porodice, ali 10 pentakla nam govori da vam godina može biti jako beričetna, samo uradite prave stvari u pravo vrijeme. Sve u svemu neke velike stvari se rešavaju, nešto što vas tišti, muči, sve se rešava, bilo emotivno, bilo poslovno, bilo... Ako vas je mučila ljubav, srećete novu osobu, lečite rane. Ako vas je mučio posao, idete na novi posao. Ako vas je mučila kuća, grad, menjate stan, promene na bolje koje donose dobru situaciju i ubiranje plodova. Biće ovo lepa godina što se tiče toga što vas tište i muči, jel tako? Biće lepo rešenje, neće biti... Biće možda malo teško, ali neće biti nerešivo. Rešit će se. Ajde, vidimo se u ljubavnim čitanjima. Pozdrav, device!